Dobroveče, dobrodošli u Tanjin kod, zonu poverenja, zonu prijateljstva, ideja o novim interesovanjima i pomeranju sobstvenih granica. Pripremajući se za večerašnji razgovor, naleteh na rečenicu koju sam poželjela da podelim sa vama. Samo najbolji uče celoga života. Ništa novo vam nisam rekla, ali dobro je podsjetiti se na to. Razgovor sa mojom večerašnjom gošćom sasvim sigurno će podstaći na otvaranje nekih novih vrata, ali najprije ću vas zamoliti da pritiskom na crveno dugme ispod videa i malo zvono pored njega postanete stalni pratilac ovog YouTube kanala. Hvala najljepše. Znate li šta je zapravo somelijer? Da li vam je poznato da se ta reč pominje još u Bibliji? Koja je razlika između somelijera i enologa? To su neka od pitanja za Tatjanu Tanju Mrkić, moju drugaricu i večerašnju sagovornicu. Ona je između ostalog somelijer ili somelije, ali i mnogo toga još, diplomirani etnolog, antropolog, doktor nauka u oblasti menadžmenta u sportu, bavi se NLP-om, life coachingom i brojnim drugim tehnikama i doktrinama ličnog razvoja. Imenjakinja moja, dobrodošla u Tanjin kod. Ovde je zaista pravo mesto za tebe i zbog imena, i zbog interesovanja, i zbog svega onog čime se baviš. Teško je predstaviti. Hvala Tanja na ovako lepoj najavi i ovom spoju i edukacija i vinskih i edukacija vezanih za lični profesionalni rast i razvoj. Širenje vinske kulture jeste možda najatraktivniji deo onoga čime se ti baviš. Pa otkud uz sve ovo, ovaj put nauke kojim si krenula, otkud ga upotpunjuješ i širenjem vinske kulture? Otkud to je interesovanje? Rekla bih da je oduvek bilo interesovanje pre svega ka predelima raznim i regijama i šta je to što, zašto u jednoj određenoj oblasti ljudi nešto baš jedu, iako ok, podneblje daje neku vrstu hrane i tako dalje, odnosno nekih, da kažem, voća, povrća i tako dalje. Pa onda tako nekako je bilo i zašto je u mojoj kući se dosta vodilo računa da se za vreme ručka popije čaša crvenog vina. I to je u ono vreme, jel, deda, znalo se, i kaže pa posle i moji roditelji, dakle crveno vino, obično to bude vranac. Nije se išlo dalje od te čaše i uz svo moje obrazovanje koje traje celog života i trajaće dok sam živa, u jednom momentu sam primetila da sve češće obilazim vinske regije, da uživam u izučavanju literature strane i domaće na tu temu i onda sam odlučila da se i edukujem na tu temu i da, eto, budem i zvanično somelije, mada jel, ne radim u restoranima, ali I šta je posao somelije? Somelije je tu kada u restoranu poželite da on pre svega i na početku pravi vinsku kartu, da vi kad dođete u određen restoran koji ste izabrali po svom afinitetu, dakle po izboru hrane ili ambijentu ili kako već, da napravi jednu dobru vinsku kartu koja će da prati ta jela iz menija. Sa druge strane, somelije isto ocenjuju vina na takmičenjima, upoznaju nas sa vinima, sa vinskom kulturom i ono što ste napomenuli, što si napomenula, evo mogu na ti da pređem, ono što si napomenula je jako važno da enolozi, tehnolozi, oni prave vina. Dakle, znači to je ta suštinska razlika. Tako je, znači somelije ne pravi. Enolog učestvuje u procesu proizvodnje. Jeste. Dakle, da to bude kako će vino na kraju izgledati, zavisi od tehnologa. Sad tu postoje kod nas na katedri, imamo još uvek nije objedinjeno uzgoj grožđa je pod voćarstvom, a vinogradarstvo je tako, odnosno uzgoj
jel, grožđa, a pravljanje vina je vezano za tehnologiju i tako dalje. Tako da mislim da će se uskoro i kod nas objediniti te dve katedre i od početka do kraja da se taj proces isprati. Mnogi ljubitelji vina bi verovatno poželeli da budu somelijeri. Verovatno da. Koliko je to inspirativno, zanimljivo, lepo? Šta sve iziskuje od onoga ko uđe u tu priču? Kažu, sve ono što sam ja pročitala o tome, kaže da je potrebno da budeš čovjek širokih znanja i interesovanja. Pa jeste, upravo tako. Vrlo je kompleksno. To se na početku misli kao vrtiš čašu i onda... Eto, kao, zanimaš se. Jako je kompleksno. Pre svega, da bi mogli da procenimo neko vino i da bi mogli da diskutujemo na temu vina, moramo da imamo dosta znanja. Možemo na onom osnovnom hedonističkom nivou da kažemo ovo vino mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa. Nije nužno da znamo da ga uparimo kako bi baš to sommelier radio, je li tako? Nego ga uparimo prema našem afinitetu uz hranu ili uz doba dana kada pijemo, poćemo lakše vino, teže, šta ja znam. Ali ako zaista želimo da malo osvestimo zašto jedno vino tako, pa negde kažemo loše vino, ako je vino zdravo, bez mana, i onda ne možemo reći, možemo govoriti o njegovom kvalitetu, dakle, na kvalitetu utiče sorta grožđa, tehnologija kojom je izrađeno, kako je odležavalo, kako se vino čuvalo. Znači, mnogo, mnogo toga utiče da bi sad onako olako karakterisali vino kao dobro ili loše. A i svaki konzument ima svoj specifični ukus. Tako, znači to je ukoliko nemamo znanja. Zato je potrebno, kad onako sommelijeri gledaju, već na oko mogu da prepoznaju na osnovu boje u čaši, da vide o kojoj se sorti grožđa radi, koliko je to vino staro, kojom tehnologijom je urađeno, dakle, u kojim sudovima je bilo. Sve to može da nam već boja pokaže ukoliko imamo... Evo, ti si donela ovde izvesno vino i sada ćeš nam sve to objasniti. Kako procenjuješ i šta ti na osnovu ovoga što vidiš u ovim čašama o ovom vinu možeš da nam kažeš? Evo ovako. Znači, prvo, kao što sam rekla, pogledamo i na osnovu boje možemo da zaključimo ukoliko imamo znanje, znači da vidimo o kojoj sorti grožđa je reč. Zatim, kao što sam rekla, možemo da vidimo na osnovu, mi sad ovde da kažem nemam, ali nije ni nužno, na beloj podlozi se vidi prsten ovaj ovde. I na osnovu toga mi možemo videti što je deblji prsten, vino je starije. Što su one suze, da kažemo, koje se formiraju, što su one, da kažem, deblje, uljanije, teže, onako, iskoncentrisanije, možemo reći da je viši nivo alkohola u pitanju. Naravno, rekla sam, po boji ocenjujemo sortu, da li je vino bilo u bariku, na primer, i kada tu prvu neku analizu završimo i steknemo neku prvu impresiju. Znači vizuelno ga procenjujemo. Jeste, to se zove, da kažem, iako je blind test kao na slepo, ali prvo, znači po boji idemo i po ovim karakteristikama, evo, da li, ne znam, da li ti sad možeš da vidiš ove, da kažem, suze? Dobro, da. Koje, dakle, što su deblje i gušće, one nam govore da je viši nivo alkohola, procenat alkohola u pitanju. I kako je ovo vino? O čemu se radi? Šta je ovo ovde u čaši? Koje je ovo vino? Šta vidimo mi? Da, mi sada ovde vidimo da je po ovom prstenu, ja bih rekla da je 2 godine staro vino, da je, pa po mojoj proceni, negde 13% alkohola i rekla bih da je u pitanju kaverne. Dakle, već možda po boji bi moglo da bude i malo, da kažem, pa možda i starije od 2 godine. A onda zatim prelazimo na miris, što je jako važno. I
Sada ću vam ispričati kako je jedan od najpoznatijih somelije u svetu, jedan od 200 i nešto njih koji su masteri, je to povezao sa jednom tehnikom koju ja koristim u svojim edukacijama, NLP tehnikom, koja se zove reprezentativni sistemi, odnosno šta nam oči govore. Ja ću sad to pokazati na vinu, a posle ću ujedno reći kako vaši gledalci mogu tu tehniku da iskoriste u komunikaciji bilo sa svojom decom, poslovnim partnerima ili bilo kim. Znači, zato je važno to široko znanje i obrazovanje i posjedovanje različitih veština. Jeste, zato što se postavilo pitanje zašto kao somelijeri ovako drže, jel? Zašto je glava dole? Na dole. I upravo to ima objašnjenje. Zato što mi svoja sećanja, znači mi sve događaje pohranimo u našem memori. I šta sad radimo? Dakle, kada, ako smo vizualni tipovi, kada treba da vratimo iz sećanja, ovako ako smo, da kažem, ajde desnoruki, ako ovako sad sedimo frontalno jedno puta preko puta druge, ako smo vizualni tipovi, mi ćemo o čemu god je tema prvo da pogledamo gore levo. A ako konstruišemo sliku, onda ćemo pogledati gore desno. Kod levorukih se taj sistem, kao ogledalo. A kod onih koji su kao ja malo levoruki, malo desnoruki? E, to se čekira. To je već, to je za čekiranje. Pa tako vidimo za neke, recimo, ako znamo koja kola voziš, onda te kažem, Tanja, koje boje su ti kola? Pa reci mi. Crne. Crne, a dobro, sad ti si iskontrolisala, onda si i vizualni tip isto gleda fokusirano da možda ne ide levo, desno, gore i mi na osnovu toga vidimo da li si ti sad rekla istinu ili nisi. I onda vidimo s koje strane, da li je reprezentativni sistem, da kažem, standardni. Ako smo auditivni tipovi, onda to negde nam pogled prvo sleće tu. Bez obzira što recimo pomenemo pesmu, na primjer, pa kaže, e Tanja, jel voliš ti tu i tu pesmu? Ako si vizualni tip, ti ćeš prvo da odeš gore levo pogledom. Znači, ne auditivno da se setiš, nego slikom, pa vraćamo posle sekunde na auditivno. Znači, mogli bismo to umjesto poligrafa da koristimo? Da, da, i ljudi u poslovnom svetu to vrlo koriste kada im trebaju bitne informacije, kada ne znaju šta da očekuju, da li su ti podaci baš tako ispravni, da li mogu da očekuju, ne znam, da će se zaista i realizovati dogovoreno, oni vrlo vode račune oko toga. E, kada, a i u kontekstu vina i ovako, kada o tome govorimo, kada pogledamo dole, dole levo je naš kinestetički doživljaj. Šta je kinestetički? Znači, to je osjećaj. I dominantno kinestetički tipovi koji su osjetljivi, ništa god da pitate, možete da pitate i da li si napisao izveštaj za sutra, jel, koji je vrlo neka posebna stvar. Ako su oni kinesteti, oni će prvo da pogledaju dole, desno, kakav im je osjećaj, da su oni to teško napisali, lagano i tako, neće oni to reći. I onda će, jel, da vrate brzo pogled i da kažu to je napisano, nije ili kako god. Unutrašnji dijalog je dole levo, kad pogledamo, i to je neko preispitivanje sa nama. Te u kontekstu vina, gde je, da kažem, kada govorimo o senzorici, 85% je stvar onoga što osetimo, i kad to što osetimo rezonira sa onim što smo probali, mi onda možemo doneti neki naš stav o vinu. Da li nam se dopada, ne dopada, da li ćemo ga u buduće staviti na našu listu omiljenih vina. I naravno, ako je velika razlika između onog što smo osetili na nosu i posle na ukusu, onda je tu Nešto tehnolog malo nešto ili je zavarao neke ove tragove koje je hteo, ili nešto tu ipak nije u redu. Dakle, zašto gledamo na dole? Upravo zato što tako smo u poziciji, dakle, da dozovemo na sećanja mirise, pa da prepoznamo. A ono, je li potrebno to kao da se malo... Ovo se radi oslobađanja organskih jedinjenja koji daju mirise, dakle arome.
I vi sa ovim, naravno, za crveno vino idu čaše veće, ovo su neke za... degustacione čaše, dakle da može jedno i drugo. Zbog crvena vina, da bi došla u kontakt sa kiseonikom i otvorila se, ona se sipaju u ovaj, ovako veće čaše, da kažem, a sa ovim radom, jel tako, mi oslobađamo ta organska jedinjenja i tako se podižu arome da možemo bolje da ih osetimo. Dakle, mozak tako funkcioniše što mi sada iz ove pozicije, aha, i vodimo i svoj unutrašnji dijalog, odakle mi je poznato, iz kog je regiona, znači da li iz sunčanijeg regiona, da li je iz hladnijeg, što za određene sorte. I sve to može na osnovu mirisa da se... Na osnovu prepoznavanja, da, da. Svakako možemo onda oceniti arome, znači na mirisu koje su se razvile. Arome postoje primarne, sekundarne i tercijarne i naravno koji je nivo kiselina, što je, da kažemo, lakše kad su neke citrusne note, onda možemo ovako pasivno, sa samo zatvorenim usnama, na nos. A kod aktivnog, da kažem, testiranja, dobro je otvoriti malo i nos i usta i udahnuti zajedno. Jer ovi citrusne note će doći do izražaja samo na nos, a ove druge, džemastije, gnječene i ostalo, one ipak malo je potrebnije ovo, da kažem, aktivno testiranje. I evo šta bih još mogla reći, da kada procenimo koje tu arome dominiraju, da li herbalne, cvetne, voćne ili koje, onda se prelazi na testiranje. Dobro, hoćeš ti probaš? Evo, hoću. A ovaj, takođe, evo, probaj i ti. Ajde za početak da vidimo razliku. Da li jednako osjećaš ovako i ispravi glavu i ovako? Da li ti je isto na nosu? Nije. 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 Razlika je da. Evidentna. Da. Mozak je učinio svoje, znači već smo iz ove pozicije, iz našeg sećanja, povukli više informacije. Dakle, ovde dominira kupina. Ima malo i višnje, rekla bih. Srednji nivo je kiselina. Jako je važno da kada osetimo na nosu do određene granice vino može da vino ima potencijal. Kada pređe određenu granicu, onda možemo i osetiti, dakle, da te kiseline padaju i, dakle, da treba vino čim pre konzumirati, jer nema još dug potencijal i da će biti u padu ukoliko ga čuvamo. Šta je dovoljno da prosečan konzument vina zna? Dobro, ako ne želi, da, mi sad nismo radili evo, da radimo da vidimo da li je to, hoćemo da probamo, hoćemo, da li je to, hoćemo. Živeli. Da vidimo da li je ovo što sam rekla na nosu, da li je tako na ukusu. Rekla bih da smo alkohol dobro procenile. Procenat alkohola. Kaberne dominira ova kupina. Kupina. I to bi, eto, da kažem, ajde, ukratko bilo to. Za prosečnog ljubitelja vina treba da se opusti i nema više onih standardnih podela. Naravno, ima da bi uparili, da bi vino došlo do izražaja, da ne bi pokvarilo ukus hrane, da ukus hrane ne bi pokvarilo ukus vina. Dobro je znati da ih uparimo. Ja lično volim i ljuto i začinjeno, ali ako kupimo neko vrhunsko vino,
jezik prosto će utrnuti i nećemo osetiti sve te divne arome, pa je onda zato i šteta da kažem da ne povedemo računa oko uparivanja. I kad smo rekli to opuštanje, da se ne opuste baš previše i ne zanesu, tako, to je vrlo bitno. Suština je da odredimo koju mi to, osvestimo koju mi to sortu grožđa najviše volimo i za koje prilike. Znači, ako je gotov radni dan, pa se počestimo nekom laganom lepršavom tamjanikom, neko voli sovinjon koji suvlji, pa dakle dominiraju te citrusne note, to govorimo o belom, da li volimo lagano crveno vino ili volimo kompleksno, taninsko, jako, to su sve neki afiniteti i samo to treba da pratimo svoj ukus, šta nam odgovara. Rekla sam da si ti diplomirani etnolog, antropolog. Koliko je to antropološko znanje u celoj ovoj priči bitno, a rekla bih da jeste jako? Meni mnogo pomoglo, jer etnolog, antropolog, pre svega etnolog, to je opšta kultura i meni se uklopilo sa ovim posetama svim vinskim regijama, zato što izučavanje običaja i kulture naroda. I kroz to ide istorija, da kažem, od arhitekture do hrane, do običaja, muzike i svih segmenata. A što se tiče antropologije, dosta se izučava psihologija i moj kasniji put je to i pokazao, jer sam se narednih 10 godina edukovala i dan danas edukujem na temu psihologije i nekako jedno drugo prati. I čak, evo, mogu da kažem da i ovo vino prati, jer vino je nauka i ljudi vole da uče o vinu. Ja pravim neke radionice, različite su tematski. Neko želi da nauči samo da uživa, kako da prepozna, osvesti šta voli kod vina, šta ne. A neko voli zaista da malo... I zbog onog dobro poznatog u vinu istina. Da, da, ili da prođe. Jednostavno, ljudi vole malo da to prođe, da kaže kad se nađem u Francuskoj, da znam koje su tu sorte grožđa, šta da biram, kad se nađem u Toskani, koje je to vino i tako. Tako da, eto, ima tu raznih... Tvoje radionice su bazirane pre svega na poboljšanju komunikacijskih veština u različitim segmentima života. Pa koliko je komunikacija bitna? Komunikacija je sve. Od onog trenutka kada se sretnete sa nekim, kada se pogledate, ne morate ni da se rukujete, rekla bih. Vi već imate neki stavili, odnosno mi zovemo u energetskoj psihologiji kao odmah imate osjećaj, ovo je naš prvi mozak, želudac. Odmah imate ono, neko vam je prijatan, neko ne. Sa nekim biste lakše komunicirali, sa nekim teže. I upravo su zato komunikacije važne, jer tu gde želimo da poboljšamo komunikaciju, valja da se i potrudimo, je li tako? A na kraju krajeva tako možemo izbeći i konflikt i osloboditi sebe stresa i nekako živeti svoju najbolju verziju. Kada smo asertivni, kada umemo da osvestimo šta je to što nama čini stres, što nam pravi stres, šta je to što nam ne prija, što bi mi nekako da kažemo, da li mi to potiskujemo. Jer sve negativne emocije koje mi dugo, da kažem, čuvam, a to sam ja zaboravila, otpustila, nije to baš tako. Oni će na kraju naći svoju lokaciju u telu i manifestovaće se na određenom mestu kao bolest. A to opet pa ima veze u velikoj meri sa komunikacijom. Prvo sa sobom, da li smo osvestili šta je nama važno, šta nam je bitno, šta možemo da istolerišemo, kako drugim očima da posmatramo sagovornika. Ne znači da smo samo mi u pravu, naše uverenje je jedno, a možemo da akceptiramo i neka uverenja sagovornika. Nijedna osoba nije čisto jedan tip po pitanju komunikacije i komunikacijskih veština, uvek je to nekako isprepletano, a i uslovi života i, na primjer, sada ovo pandemijsko vreme, nagomilana nervoza i stres jesu ono sa čime se ljudi suočavaju i što iziskuje taj viši nivo svesnosti o značaju komunikacije. Kako ne? Kako ne? Šta je moguće uraditi da se nivo stresa
smanji? Šta čovjek može sam, kako sam sebi da pomogne da nivo stresa u ovo preteško vreme, u preteškim uslovima življenja smanji? Moguće li uopšte? Moguće, moguće, kako da ne. To je i suština da mi osvestimo šta to nama čini stres i situacije i događaje nisu ni dobri ni loši, nego onako kako ih mi percipiramo. I kada znamo zašto nas nešto čini nervoznim, blokiranim, tužnim, ljutim ili u stresu, mi to možemo da otklonimo. Možemo, evo, ajde, za tvoje gledaoce prvo da kažeš šta je to najgore što može da se desi. Evo, ja sam danas upala u gužvu i rekla šta je to u jednom momentu, ok, ne mogu da preskočim ljude, obilaznice su, rade se, pa šta je to najgore što može da se desi. Kad tako kažemo, odmah spustimo stres, vidimo da nije ništa strašno, da relaksiramo sami sebe, da je moguće da sve to popravimo, jel tako? Sa druge strane, ja sa mojim klijentima, to su uglavnom sportisti ili poslovni ljudi, sad sve više i radim taj program osvešćivanja mršavljanja, jer je dosta ljudi se ugojilo tokom ove i protekle godine, jer su više sedeli u kući, možda eto i taj stres bio veći. I onda pored autogenog treninga koji radim po Šulcu, radim i kvantnu harmonizaciju i Wing Wave. To su sve neke tehnike koje mogu da nam pomognu da se trajno oslobodimo stresa, da otklonimo blokade i da živimo svoj pun potencijal, da svesno i u miru racionalizujemo problem i otklonimo. Da bi ovo naše današnje druženje bilo što korisnije, hoćeš da nam otkriješ jednu od tih tehnika? Šta svako od nas može da uradi u svom domu, u nekom svom intimnom trenutku da pomogne sebi, da popravi kvalitet svog života? Ovako, ja bih preporučila svakako kvantnu harmonizaciju. Zato je neophodno otići na obuku, a u principu kasnije možemo vrlo lako primenjivati u svakom momentu. Za Wing Wave, ajde, to ipak treba, to je naučna metoda koja je priznata i svakako preporučujem svima za otklanjanje blokada. Ne znam koliko imamo vremena da možda malo pomenem, a uradit ćemo evo sad jednu na kraju tehniku opuštanje, jednu brzu, koju možemo i na poslu i autobusu i svugde. Pa hajde da ju uradimo. Ovako. Dakle, otkrstimo noge pod obavezno. Ugodno se smestimo. Možda je najbolje da zatvorimo oči. Može u sedećem ali i u ležećem položaju. Dakle, prvo poradimo na disanju tako što ćemo nekoliko puta da udahnemo duboko na jednu nozdrvu i da izdahnemo na drugu. Zatim ćemo da zamislimo kako je iznad nas belo zlatna svetlost ili prah. Udahnut ćemo je i zamislit ćemo kako prolazi kroz nas od temena glave, preko vrata, ramena, ruku, stomaka, karlice, butina, kolena do stopala i izbacit ćemo izdahom u kojoj god boji. Obično to bude neka dim siva, crna ili koja god boja. A zatim ćemo zamisliti kako opuštamo svoja stopala, kako su nam gležnjevi teški, kako su kolena opuštena, butine,
opuštamo karlicu, stomak, grudni koš, ruke, ramena. Opuštamo vilicu. Oči osjećamo dublje. Čelo je ugodno hladno, a stomak ugodno topao. Kada smo uspostavili normalan ritam disanja i osjetili opuštenost mišića, možemo se vratiti. Hvala, draga. To možemo raditi svugde. Brza je tehnika, lagana i nadam se da će biti efikasno za tvoje gledalce. Sve to može imati efekta u svakodnevnom životu i popraviti kvalitet života i na privatnom planu, ali i na poslovnom. A ono što je meni jako interesantno, o čime se ti baviš, to je taj rad sa roditeljima i sa decom. Znači da nikada nije dovoljno prerano početi sa treningom komunikacijskih veština i sa treninzima pregovaranja. Tako je. Posebno za decu, kada me roditelji pitaju kada da krenemo intenzivno da se bavimo komunikacijom, još u stomaku, je li tako? Svi mi mazimo svoj stomak u toku trudnoće, je li tako? Pa i partneri pomaze taj stomak i već šaljemo, odmah se smiri disanje, jel tako, i samim tim je drugačija i frekvencija. Dete jako osjeća svaku našu emociju još u stomaku, a kasnije, kada se dete rodi, ono pre svega oponaša nas i nosi iz kuće onakvu sliku kakvu mi šaljemo, onakva uverenja koja smo mi pohranili od negde svojih predaka ili iz okruženja tokom života prihvatili kao svoja i na taj način mi nismo ni svesni da prenosimo. Nekad prenosimo neke modele koji nisu dobri ni za nas, a ni ne želimo svoje deci. Znate, ono, život je težak, ne znam, raditi se mora, vi već u startu učite dete da ništa nešto ne može lako, lepršavo, da može da odabere posao koji voli, pa samim tim će lakše da radi. Ili kada se roditelji žale da je dete jako nervozno. Jes, to je samo refleksija nas. Zato su te NLP tehnike za roditelje jako korisne i roditelji ih vole, mada uglavnom na radionice dolaze oni koji vrlo vode računa kako komuniciraju sa svojim detetom. Oni koji nemaju ni svest da treba da se pozabave tom tematikom, njima je najviše i potrebno. Ali neki savjet uopšteno, ako misle da bi trebalo svoje dete da menjaju, neka razmisle pre svega o tome gde oni mogu da se promene, šta tako na ličnom nivou tako mogu učiniti. To je ono u pristupu. Znate kako često mi dolaze za roditelje i kažu, pa ja kažem da budu tihi, trebam, pošto sad na Zoomu većina nas radi, pa kao ja kažem budite mirni. A šta to tačno znači? Da li ste rekli detetu da sedi, da li dete može da razgovara, da li može da uključi muziku ili nešto? Šta podrazumeva taj mir? Da li samo zvukom ili da se ne pomera ako beba u drugoj sobi spava? Znači, ako smo mi precizni i decidni u onome što tražimo, i dete će nas bolje razumeti. Često isto mi kažu, evo, učiteljica nam rekla da pohvalimo dete kakvu god ocenu dobili, što je u redu, i kao se to malo onda odlazi u drugu stranu, da se dete opusti, kao nema veze, šta god, roditelj me hvali. U stvari, šta je? Kada hvalimo, to je jedna jako, jako efikasna tehnika, treba da pohvalimo konkretno. Ne da uđemo u sobu i kažemo, super si sredio sobu, odlično si sredio svoj pisaći sto, lepo su olovke stavljene u jednu kutiju i na jedno mesto, u fioci za sveske ti stoje samo sveske, svaka ti čast. Šta to znači? Mi šaljemo informaciju detetu da mi nismo samo sa vrata mahnuli bravo, super i žargonski rečeno otkačili ga, već da smo zaista videli šta je on to dobro sredio, a šta nije, možda krevet nije sredio. A sa druge strane, to nam opet daje mogućnost da
da ga motivišemo. Bravo, kako si sredio taj sto, tako možeš i one igračke ili krevet da središ. Jednako tako možemo i da pohvalimo deo zadatka koji je dobro uradio. I vidiš kako si skoncentrisan, kako si odlično uradio taj zadatak. Šta se desilo sa ovim drugim? Kako bi mogao to bolje da uradiš i tako da dete motiviš? I u odnosu roditelj dete, ali i uopšte na svakodnevnom nivou, interpersonalnom, bitno je to aktivno slušanje. Čini mi se da je toga sve manje, da sve manje strpljenja imamo jedni za drugi. Jeste. Ja to u svojim edukacijama, kad god radimo, bilo upravljanje vremenom, bilo pregovaranje, kažem, pišite sve. Jer kad vas kolega samo nešto da vam kaže, vi radite nešto drugo, niste fokusirani i onda, aha, sve vam je poznato, sve vam je jasno. I onda kad završite razgovor, šta smo ono beše rekli? Eto, to je jedan od kradljivaca vremena, vi ga ponovo zovete. Ili onda ako ste vizualni tip, bolje neka vam napiše mailom, pa kad budete imali vremena, skoncentrisat ćete se. I još bi samo jednu malu digresiju napravila. Često govorimo i fokusiramo se, bar moji klijenti, posao, to je tako, tu poboljšavamo komunikacijske veštine, tu se baš maksimalno trudimo, pa evo i oko dece, ali kad govorimo o svojim partnerima, to se nekako valjda sa tim potpisivanjem bračnog ugovora. Ugovora završi kompletna, da kažem, komunikacija u onom pravom smislu reči, da aktivno slušamo, da osetimo što je partneru potrebno, što je za njega važno, da vidimo koliko je to rezonira sa našim nekim potrebama, gde možemo da menjamo nešto, da li nešto želimo da promenimo ili naprosto i ne treba sve u životu da menjamo. Treba da nam bude dobro sa nama samima i onda naravno da će da bude i sa partnerom odlično. Treninzi komunikacijskih veština čini mi se da su posao budućnosti u sadašnjim okolnostima i u sadašnjim navikama i toliko vremena koje od malih nogu deca provode uz pametne telefone, televizore i ostalo, zaista negde nam odlači pažnju jednima od drugih. Da, to je zaista sad velika tema i ozbiljna tema. Sada je sve virtuelno i kada ja imam ćerku tinejdžerku i sad moje drugarice onda sve pita, pa kako, pa momci, pa pošto oni nekako igram slučaj svi imaju mušku decu, većina njih, i onda im je to tako simpatično, vrate se u te neke naše tinejdž godine, međutim sada je sve više to virtualno, sve se odigra nekom... Na drugom nivou. Na drugom nivou. Da, morat ćemo da učimo da se družimo i da komuniciramo. Hvala ti što si bila gošća Tanjinog koda. U Tanjinom kodu večeras dve Tanje. Hvala Tanja što si me pozvala. Hvala tebi. Za kraj jedan savet koji se daje onima koji imaju ambiciju da budu dobri somelijeri. Ne zatvarajte se u svoje male svetove, ne pokušavajte biti najbolji i najpametniji i ne težite uvek da budete u pravu. Otvorite oči i budite tolerantni prema drugima, ali i prema sebi i ne bojte se priznati koliko znate i koliko još treba da učite. Jer samo najbolji uče celog života. Rekla bih da bi ovo valjalo svi da usvojimo, ne samo budući somelijeri. Koliko bi lepši ovaj svet bio. Hvala na pažnji, lepo večer vam želim. I da, pišite u komentarima ispod videa. Tu sam za vas i zbog vas. Vidimo se sledećeg četvrtka.